Gost Beograda je princ Saudijske Arabije Sultan bin Salman bin Abdulaziz Al Saud. Prvog dana posete srpskoj predstavnici, on je između ostalog obišao i Beogradsku zadrugu, u kojoj ga je gradonačelnik Beograda Siniša Mali upoznao s projektom Beograd na vodi. Oni su zatim prošetali Savskom promenadom. Beogradska zadruga nezaobilazno je mesto za svakog potencijalnog investitora koji dođe u Beograd. Svakome od njih predstavlja se najveći projekat u regionu i time, kako kaže gradonačelnik Siniša Mali, pokazuju potencijali i ozbiljnost. Na osnovu takvog projekta oni objašnjava stiču utisak o nekoj zemlji i gradu, a utisci princa Saudijske Arabije su više nego dobri. Informacija koja je njega najviše zanimala od trenutka kada ste dogovorili sa gospodinom Alabarom da krenete u projekat, pa do trenutka realizacije koliko je trebalo. Ja sam mu rekao, uprkos očekivanjima gospodina Labara da treba 3 do 5 godina, mi smo to uradili za godinu i po dana. To njemu bilo najvažnije. Jer kroz taj podatak pokazujete koliko ste sposobni da preuzmete odgovornost, da ispunite obećanje za ono što ste preuzeli, da realizujete neke ideje i da stvorite uslove za realizaciju ovako velike investicije. To je ono što je nova slika Beograda, nova slika Srbije, to je ono čemu Vlada Republike Srbije radi, na čemu mi svi radimo da kada dođe investitora, nije lako privući njih. Kada već dođu, sad im treba omogućiti da tu i ostanu, da zaposle naše ljude, da zaposle našu industriju, da jednostavno svi toga imamo koristi. Da bi koristi mogao da bude i od posete delegacije iz Saudijske Arabije, govori poziv gradonačelniku Beograda da u narednih nekoliko meseci poseti Rijad. A za tih nekoliko meseci Beograd na vodi će ozbiljno napredovati. Mali kaže da radovi ne samo da idu po planu, nego da su trenutno i 7 dana pre roka. Ukoliko sve bude po planu, mi ćemo dakle, u naredna 2 meseca imati radove za ove prve dve stambene kule već iznad zemlje, tako će građani to mogu da vide, moći da vide, ali za kulu, u veliku kulu i za hotel W, u naredna 2 meseca takođe planiramo da krenemo sa kopanjem, dakle sa pripremnim radovima. Dakle, negde na proleće, mart, april mesec, imat ćemo za sve ove zgrade već radove iznad zemlje i to će biti, da kažem, najvidljiviji deo ovog projekta. Na proleće će, kaže gradonačelnik, biti produžena i Savska promenada i kompletno izmeštena Lastina autobuska stanica. U isto vreme počeće i radovi na Starom Savskom mostu na kojem će biti smanjena buka i dodata po još jedna traka u oba smera.